Ne vjerujem. Samo u isto suho. Da, da. Ovo smo ispumpali jučer što je moglo. Sad je ovo ostalo od noćas. A vidim da se sve ovo vodi. I zajedno smo pumpali van. Naš blok je ili? Nije, ali voda je unutra. Uzdignulo toliko što ima. Baš toliko je na visu.